Slobodane, dobro jutro. Znate, ono u narodnom svetu se ne može ugoditi. Međutim, taksisti smatraju da su u pravu. Građani koji žive ovde, komšije, kažu da nemaju gde da parkiraju. Recite ovo što ste mi rekli malo pre da čuje. Alo, gospodine, da čuje Slobodane. Šta? On zna to već, da upoznat je čovjek. On je upoznat, sad baš pričali, on čovjek je rekao da će da vidi da je propust. Problem je tamo, da. Ako hoće neko da razume, to i on uvek je bio korektan. Slobodane, šta ćemo kažemo? To je rađeno, dakle, po projektu. Rađen je projekat saobraćajne signalizacije za kompletnu rekonstrukciju ulice. I po projektu projektant je predvideo da taksi stajalište bude sa te desne strane u smeru kretanja ka novom kružnom toku. Mi smo analizirali situaciju, dakle imamo i primedbe i taksi vozača i ovih stanara koji tu žive u neposrednoj blizini. Svesni smo da to rešenje nije baš idealno, dakle da je možda bolje rešenje da taksi stajalište bude sa ove suprotne strane, s obzirom da u najvećem broju slučajeva, evo taksisti mogu da potvrde, u najvećem broju slučajeva vožnje idu ka bolnici, tako da je nekako i logično da oni budu okrenuti u smeru kretanja ka bolnici i na taj način imaju najmanje negativne efekte na samo odvijanje saobraćaja. Tako da svakako svesni smo da je tu, da kažem, na neki način načinjen možda i mali propust. Da vas pitam, ko je projektant? Projektant kompletne ulice, javno preduzeće za planiranje, dakle, iz Pirota. Kažem opet, iako jeste načinjen propust, nije neki propust koji se ne može ispraviti. Tako je. Dakle, u pitanju je prefarbavanje. Mi analiziramo situaciju, idemo u tom pravcu da taksi stajalište bude sa suprotne strane. Rešenje je vrlo jednostavno, jedna kanta bele boje, prefarbavanje žutih taksi mesta i obeležavanje taksi stajališta sa suprotne strane. A i ovi građani ovde takođe negoduju? Pa dobro, jeste. Nije baš sjajno rešenje da taksi stajalište bude ispred stambenih objekata, naročito što pogotovo u letnjim mesecima taksisti naravno imaju potrebu i da izađu iz vozila, oni su po ceo dan u automobilu, imaju potrebu da izađu iz vozila, da sednu, da popričaju, tako da verovatno bi smetali tim ljudima u nekim večernjim satima. Iz tog razloga, kažem, opet čini se da je ovo rešenje sa druge strane mnogo bolje. Hvala Slobodane, vidjet ćemo se, hvala. Evo, čuli ste? Sve je u redu, mi smo razgovarali upravo pre vas, pre nego da dođete. Pa mi smo se dogovorili da se vidimo ovde. Slobodan je rekao da će da se razmotri to, da vidi kod načelnika tamo šta će, kako će i najverovatnije će da bude tako. Kad se ljudi razumeju, onda nema problema, je li tako? Jer dođe autobus iz Beograda, onda su isto mnogo problem, vidimo tamo kuferi secaju, znači prelazi, pa mora čak ovde da dođe. Ja ne znam šta, vi možda povedate, možda i tamo, ako ima mogućnosti da se recimo par mesta stave od onu stranu. U nastavku autobuskog stajališta? Da, preko nekog, preko puta, tako ovako. Onda će i ovi ljudi tamo da negoduju. Tamo nema parkiranja. Ne, ne, uz parka sam mislio da bude isto. Ne, nema. Sa te strane, jer je ulica u krivini, nije pregledno, tamo nema parkiranja. Definitivno, što se ovoga tiče, mi ćemo da još jednom kažem, da vidimo da li je to bolje rešenje. Po mom mišljenju jeste bolje i idemo u tom pravcu da taksi stajalište bude sa ove strane parka, odnosno uz park. Mislim da i njima bolje i sa stanovišta saobraćaja je bolje, a opet, kažem, u tim nekim letnjim mesecima kad taksisti imaju potrebe i da malo i sednu i van vozila, s obzirom da su po ceo dan u vozilu, da im je bolje da budu s ove strane parka. Imaju klupice, možda dodatno nešto od mobilijera, tako da to bude na neki način primereno jedno taksi stajalište celokupnom ambijentu. To bi bilo veoma brzo. Samo obeležavanje je veoma brzo, dakle, ako dođemo do rešenja da donesemo rešenje da se taksi stajalište premesti sa druge strane. Obeležavanje ide brzo, dakle, u pitanju obeležavanje 7-8 parking mesta, to se rešava za jedan dan, odnosno... Koliko bi mogli još da im date to prostor, malo?
mi bi mogli da im damo celu stranu kompletno, dakle tu ima do, od prvog do negde od autobuske do vozila, jer dalje ugrožava kretanje autobusa koji ide na autobusku stajalište. Dobro. Propisi moraju da se poslije. Hvala vam.